Pitaj šta god. A ništa, pitan te, brate, da li ima leba od toga uopšte, da se zaradi nešto. Slabo, brate, slabo, znaš, ako si na nekoj ono pozitivnoj nuli, znaš, da nici puko, znaš, ono, uložio sam brda, razumeš, ali mi se brda i vratilo. Naprimjer, ja sam ono, maminu lepotu isfinansirao. Dobro. To je bio spot pet glava. To je bio ono moja zahvalnost Džusu što me uveo uopšte u igru, razumeš? Zahvalan sam mu i dan dana za to. Pis Džusa, brate, pozdrav od mene, brate. Džusa 93 Fuku. Volim ja Džusa, brate, dobar je on, drugar, brate, sve. I to je bilo, otprilike to, spot nije nešto ono skup, ali ok, ispao. I, brate, od posle tog spota, brate, imao sam gomilu posla, ono, gomilu ljudi me zvala za saradnju, bla, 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 krenuli su se valje bitovi, ono, i po Evropi sam prodavao bitove, uradio sam za ove Poljake, ove Soko Lipona, ako si čuo za njih. Pa, pazi, nešto, ne pratim tu scenu, uglavnom slušam Poljska, sam, Poljska, nakapiram, ja ne slušam Poljake. To. I, ali, brate, uradio sam im hit single, brate, kod njih, brate, na disku, ono, piše Produced by Jay Cook, to ime je single za koji su radili spot, prodali su CD u 150.000 primeraka, a pesmu, to je spot za koji sam radio beat, je, brate, pogledalo više miliona ljudi, tako da je to neki ono moj uspeh u životu, da tako kažem. Vrteo se spot 3 meseca na onim vivama, brate, i sa njima, znaš, i ono samo YouTube. Da si ti zadovoljan, razumeš? Ne, ja sam zadovoljan, znaš. Da imaš lo... Ali više mi je, draže mi je, brate, kad ono uradim nešto domaće, brate, kad uradim s nekim ono... Mojim, brate, razumeš ono... E, to sam isto htio da te pitam, razumeš, sarađivao si s tim strancima i to, brate. U fazonu, brate, nisi sarađivao nešto s ovim, jebi ga, kako kažem, iz unutrašnjosti ovo, ono, zašto to, brate, to tako, znaš, da li to do tebe, zašto ti nećeš, ili jednostavno nisu ti cimali, niste se cimali, ono, znaš. Ne, čak imam, ono, veliko poštovanje za unutrašnjosti, za gradove. Čak smatram da smo mi ono dojajne obrazovani što ono, mnogi od nas uopšte nisu bili po Srbiji i vidjeli ta neka mesta, brate. Da. To je sve, brate, naša zemlja, znaš. Uglavnom, brate, nisam radio nikad jer imam taj stav da ono svako treba predstavlja svoj grad to odakle. Nije to nikakva diskriminacija, razumeš? Ja ono sam gomilu puta čuo nekog dečka iz Niša, ne znam, Kragujevca, ovog, onog. Razumeš da mi se svidjeli kao da ja je uradio bi stvar, znaš. Nego... Znači, reprezent stik. Da, nego iskreno niko me nije nešto iscimo, znaš. Ono. Da, evo ovako, za ljude, brate, ono, pitao bi te, brate, isto da ono, još jedno pitanje, brate, to je ovaj, koliko naplaćuješ recimo nekom ko bi ti sad došao ovde? Mislim, ako nije tajna, ako ćeš da kažeš, reci, ako nećeš. Ne, nije tajna, znaš šta, nije tajna, ali je mnogo veliki problem u tome što ono, ima nas ono, da kažem, par po gradu koji imamo te studije, i, brate, ono, ne možemo se usaglasimo sa cenom, razumeš, kad god neko malo zafali kinta, on, brate, spusti cenu ispod ove naše standardne i, brate, uzme posao, razumeš. I to jebe, brate, celu priču, biznis priču producenata, znaš. Treba, brate, svi da imamo neki mali kao skup neki, ne znam, neki kurac, brate, i da možemo da se dogovorimo sve, znači, to je toliko. Kad neko istripuje, okej, samo da vidi kod koga mu se više sviđa zvuk, razumeš, ali da cena ne predstavlja, razumeš, ono, faktor. Dobro, ako, brate, i to po meni nekako isto zavisi od opreme, jebi ga, znaš, ono, ako neko ima lošu opremu, manje naplaćuje, ako neko ima bolju opremu, brate, više naplaćuje. To je sve, brate, i dalje, brate, ovo produkcija koju mi imamo trenutno u zemlji, brate, je daleko, brate, od američkog zvuka, od evropskog zvuka, ne do bog nemačku, ono, scenu da uporedim s našom. I to je to, brate. To ništa, gledamo, brate, spot sledeći, koji bi ti želeo da pustiš? Pa kao, imam ih 10, kao, ne znam, sad ću da biram. Biramo, pa gledat ćemo Ispovest Nigli, to je u saradnji sa Pitchwise DJ-sima, oni sad kao pripuju da nisu više zajedno kao sa ex-Pitchwise, znaš, kao, ti su kao svoj solo karijer. Ne, kao, gari su kao, neće radi. To, brate, ne može tako, ima da radite i da budete zajedno ekipa. Da, radio sam s njima uglavnom, brate, spot, ono, skupili se, brate, kintu, brate, a idemo na Zvezdaru, brate, na roštilj, brate, crtamo neke grafite za jebanci, ono, klasičan hip-hop, beogradski dan, ono, znaš. Da. I paljba, brate, i sve u fullu, ono, znaš. Mislim, vidio si, meni možda izgleda i bolje od Mamina lepote, ono.
Pa okej, brate, opušten, ono, ništa, vidimo se, brate, after the video.